Aktuelne teme. Zanimljivosti. Kultura. Studentske vesti. Jedina slušaonica u kojoj studenti predaju. Slušaonica 6. Poštovani slušalci, vreme je za novu epizodu Slušaonice 6 sa Vanjom Malešević. I Nikolom Trbojevićem, opet. Opet. Opet smo se našli. Dinamični duo. Da. I Vanja, kako si ti provela ove neočekivane zimske dane u aprilu mesecu? Pa pazi, ja živim u Skojevskom naselju i mi smo na brdu, odmah pored Košutnjaka. I mi smo bukvalno bili zavejani. Ja nisam mogla prvi dan nigde da izađem i... Tako lepo sam to uzela, ostala kod kuće, pola dana prespavala, bila sam malo, to je bila neka ova snežna depresija neočekivana, ali samo je jedan dan trajala. A samo jedan dan, da. Otprilike. A ti, kako je tebi? Ja sam proveo vrlo lepo, ušuškao se pod ćebe, pod Jorgan planinu, što kažu naši stari, i čitao neku knjigu, gledao neki film. Popio 2-3 kafice i meni je bilo savršeno. Otprilike ti je bilo isto kao i meni. Znači, prespavali smo prvi dan. Hibernacija, recimo. Jeste, neka. Pa nismo još izašli iz pećine, nije još proleće došlo. Da. Uz snijeg došli su nam i naši novi slušaoničari i ovim putem mi želimo da im poželimo dobrodošlicu i srećan rad. A studentske vesti je priredila po prvi put naša koleginica Maša Milosavljević. Humanitarnu nedelju povodom akcije Za Marijin život organizuje studentski parlament Učiteljskog fakulteta. Na večerima poezije, pozorišta, filma i druženja prikupljaće se novac za Marijino lečenje. Akcija se održava u periodu od 3. do 7. aprila u prostorijama Učiteljskog fakulteta. Okupljenje će počinjati u 18 časova. Studentski parlament poziva sve one koji ne mogu da prisustvuju, a žele da pomognu, da pošalju poruku 1382 na 3030. Otvoren je konkurs za dodelu 25 studentskih stipendija u vrednosti od 2000 evra po studentu. Stipendije dodeljuje kompanija Coca-Cola HBC Srbija u saradnji sa Ministarstvom prosvete. Pravo učešće na konkursu imaju redovni studenti državnih fakulteta druge do pretposlednje godine osnovnih studija. Studenti moraju imati državljanstvo Republike Srbije i prosek iznad 8,5. Prijave za konkurs biće otvorene do 21. aprila. Žurke, druženja i dobra muzika postali su tradicija 4. aprila, kada se obeležava Dan studenata. Ove godine studenti su ostali bez tradicionalne žurke zbog lošeg vremena i snežnih padavina. Studenti posvećuju 4. april nastradalom studentu Pravnog fakulteta Žarku Marinoviću. Žarko je nastradao na studentskim demonstracijama 1936. Tih godina studenti su protestovali zbog loših uslova studiranja. Tribina pozitivnim mislima do životnih uspeha održala se 5. aprila u slušaonici 5 na Fakultetu političkih nauka. Na tribini je govorio motivacioni govornik i radnik pri informacionom departmanu Federalnog istraživačkog biroa FBI Slobodan Brkić. I Nikola, reci mi, da li ti voliš da debatuješ? Pa volim da debatujem, ali o stvarima u kojoj se samo razumem. Tako da politika može i da otpadne iz toga, ali sport najviše, to sa drugarima, ali ne u nekim zanosima, nego kulturno, prefinjeno. Pa normalno, ipak smo mi ovde akademski građani. Pa da, pa molim. A ti? Pa ne znam, ja ne znam šta bih ti rekla. Nikad nisam želela da se učelim u neki debatni klub. Volim ovako da razgovaram, da delimo mišljenja, razmenjujem, možda se ponekad i raspravljamo sa ljudima, isto tako sa drugarima, prijateljima, ali ne znam sad, nisam baš nešto, ne vidim sebe kao debatnog člana. Pa da se ne raspravljamo, bilo bi dosadno na kraju. Pa tako je to, pa za to služi debata. Kad smo već kod debata, bili smo na debatnom takmičenju Monopol 2023, koji se održao na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, i naš kolega Marko Kočović je pitao aktere šta za njih predstavlja debata i zbog čega je ona bitna. Pa evo, poslušajte šta su mu odgovorili. Zbog komunitija, zato što mislim debata kao debata nije nešto pretjerano zanimljiva, ali ovako kao ljudi su neki od najčešćih ljudi koji sam ikada upoznala. A i definitivno je dobro za kao formiranje subjektivnog mišljenja. Pitali su je kao što je debata, ja sam rekla fancy svađanje. Za mene debata je intelektualni boks, zato što obično ljudi misle da se u boksu samo ljudi biju, a onda zapravo ne shvataju da tu postoji gomilo različitih pokreta, kako neko može da udariš, da može da udariš. Ja tako isto ljudi imaju predrasudu da se mi u debati samo svađamo. Zapravo ne shvataju da imaš pravilo kad možeš da postaviš pitanje ko je, kome, koliko je dug govor, koje vrste argumenta mogu da se koriste. Pa, iskreno mislim da je najvažnija
generalno za život, zato što samo pravimo logičke greške ili kada pokušavamo nekome da objasnimo neku našu pointu, bilo da je razgovor posao, bilo da je porodica, bilo da su nekim drugim međuljudskim odnosima, uvijek mislimo da je dovoljno da kažemo jednu rečenicu i nekoliko puta obično kad se svađamo s roditeljima, nikako ne možemo jer nam je intuitivno da objasnimo zašto smo mi u pravu, zašto nešto mogu da nam dozvole, zašto, jer je to samo nama logično. Kad se baviš debatom, onda si mnogo ubedljiviji i obično samopouzdaniji i to u životu mnogo bolje prolazi, a pogotovo ako si na FPN i ako se spremaš da sutra gostiš na televiziji ili na radiju, mislim da je onda dosta važno da budeš samopouzdan. Pa za mene je debata važna zato što sam kroz nju naučio dosta stvari o generalnom svetu, razvio mogućnost kritičkog mišljenja i argumentacije, a za mene je debata hobi i nešto što jako volim da radim i u čemu mnogo uživam. Fancy svađanje. Debata je kompetitivni sport sa najboljom zajednicom koju možete naći bilo gde. Mislim da je važno zato što razvija razne transferabilne sposobnosti koje kasnije mogu da se promijene u karijeri i pritom mislim da je važno samo zato što je važno imati neke hobije i sportove koji generalno unose neku sreću i zabavu u život pored nekih stvari koje moraju da se rade, jer moraju da se rade kao učenje i slične stvari. Debata je za mene mnogo hobi, mislim da je jako zabavno prosto razvijati ove veštine, izaći ono na pozornicu, govornicu, šta god i ono pričati i tako dalje i mislim da razvije stvarno neke veštine razmišljanja o bilo čemu, čak i za akademska neka razmišljanja, mislim da je jako i za politička, mislim da je jako relevantno nekad biti sposoban da se sagleda širi kontekst. Debata je generalno jako bitna zato što ti kada se baviš debatom generalno imaš priliku da izneseš neke stavove koje nemaš priliku da izneseš u običnom životu, u običnim konverzacijama i generalno možeš da razgovaraš o mnogim temama o kojima možda nisi imao pojma o njima, generalno možda se edukuješ o mnogim temama i da razviješ mišljenje i pored toga što razviješ mišljenje dobiješ kao priliku da zapravo razgovaraš o njima, da razmenjuješ ta mišljenja i da stekneš neka nova. I Nikola, mislim da je vreme da kažemo šta je zapravo naša centralna tema danas, koju se ja posebno radujem, pošto mi je jako draga. Da, Vanja je ovde naš dežurni fotograf. Da, to možda ne znaju, a možda i znaju, ne mogu da se setim da li smo da, o tome pričali. Da, malo da otkrijemo iza scene neke detalje. Dakle, da, šta se dešava. Tako da, počeo je šesti Beogradski mesec fotografije, to je festival fotografije koji se održava u različitim galerijama i ti i ja smo Nikola posetili kuću Legata u kojoj je koja je zapravo otvorila sam festival. Pa reci mi, kakva su tvoja iskustva? Moje iskustvo je lepo, pre svega, pošto obično ne posećujem izložbe tog tipa, već slike više gledam nego što gledam u fotografije. Klasična umetnost. Klasična umetnost, a ovo je neki novi vid, a naravno mi smo otvoreni za sve nove vidove umetnosti. Vreme je da najavimo naše gošće koje će uskoro doći ovde u studio. To su kustoskinja kuće Legata Ana Popović-Bodroža i kustoskinja Ana Šćepanović. Pa eto da mi dalje ne dužimo sa ovom pričom, one će tu da nam objasne zapravo šta sve možemo da vidimo i koja je zapravo poenta ovog celog festivala, tako da poslušajte ih. I sa nama u studiju su kustoskinje kuće Legata Ana Popović-Bodroža. Dobar dan, Ana, dobrodošli. Dobar dan, Vanja. I kustos samog festivala Ana Šćepanović. Dobar dan, Ana, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Dobar dan, sa moje strane. Tako je. Šesti Beogradski mesec fotografije je otvoren u kući Legata i ovo je zapravo prvi put da on ima temu. I tema je kolorama. Pa da li možete da nam malo bliže pojasnite šta je zapravo kolorama za one koji nisu obavešteni? Naravno, ja prvo samo da kažem da je ovo šesti put da se mi sastajemo i u kući Legata i ovog puta u još 13 prostora. Znači, ogroman jedan poduhvat i međunarodni festival, a jako sveži, inovativan, interesantan i za mlade. Mislim, zato mi je drago da smo danas na vašem radiju i ovoj sredini fakulteta. 75 projekata, ako sam prebrala dobro, iz 29 država, jedna šarena grupacija umetnika koja u Beogradu ide iz galerije u galeriju, jer su svi ljudi skoro iz inostranstva uspeli da dođu. Mislim, to je stvarno predivno videti u Beogradu i uzbudljivo na neki način. Kolorama, koliko sam razgovarala sa David Pužadom, koji je naš Beograđanin Španac, vlasnik galerije Barcelona, čuveni, da kažem, lik beogradski, što bi se sad već reklo. Kolorama je pravac u fotografiji, radi se u fotografijama koje su bile u full koloru.
nekada na benzinskim pumpama i na tako nekim mestima prolaznim po Americi i Evropi. I one su imale u sebi nešto što bi se reklo sladunjavo, šećerasto, kič, čak kemp i tako dalje. I na neki način su predstavljale neki život koji je izmaštan, zašećeren, koji nije realan. A na ovoj izložbi mi vidimo i tu koloramu kroz neke radove koji se na neki način humorno odnose prema tom fenomenu, jel, kiča, kempa, kolora i tako dalje, i tog nekog života tih nekih idealnih porodica koje su sve nasmešene, onako i gledaju pravo u kameru i nemaju nikakav problem u životu. Ja bih rekla, to je jedna dimenzija ove izložbe, neka igra oko te same kolorame, a druga je poleđena kolorama, ono što vidite iza, jel, kad zađete iza neke reklame, i to je neka Evropa prevashodno danas posle korone, neka Evropa koja je nosila maske 2-3 godine, neka Evropa koja je u ekonomskoj krizi, gde se događaju različite stvari koje nisu tako, kako da kažem, zabavne i lepe, kao što su ratovi koje mi sada proživljavamo, tako da mi na ovoj izložbi, na kojoj ni jedna fotografija nije obična, i to zato bih volela da ljudi dođu da vide, imamo priliku da se upoznamo sa licem i naličjem kolorame. Već ste spomenuli da je Beogradski mjesec fotografije međunarodni festival u kojem učestvuju autori iz različitih zemalja. Koliko su slične njihove ideje kome se one bave i postoje li nešto univerzalno za njih, tačnije nešto što ih spaja? Postoji mnogo toga. Vi kad gledate te fotografije, to su različite poetike, različite su tehnike. Znači, vi tu imate nešto što liči recimo na digital print, na grafiku, imate nešto što liči na neku klasičnu fotografiju, imate neke retuširane u boji, imate crno-bele, imate, izložba ova je jedinstvena po tome što ni jedan projekt nije uobičajen. Ovo je autorska art fotografija visokog nivoa, znači savremena fotografija koja je sama po sebi umetnost, znači koja se otrgla od one namene i tako dalje. Vi znate da fotografija može biti i novinska, i modna, i naučna, i medicinska, i ne znam, dokumentarna, i mnogo toga. Ovo je fotografija koja se možda oslanja na onaj period 70-ih kad je u konceptualnoj umetnosti fotografija dobila krila i postala, kako da kažem, skoro zasebna, i u tom smislu ono što je ovde zajedničko su neke teme, ja bih rekla, identiteta, potrage za njim, to je jako često, gotovo, ja bih rekla, možda 60% radova, otuđenost i alijenacija, nove pojave kao što je, ne znam, taj monitoring koji mi svi imamo već u našim životima, te kamerice koje nas od svuda prate, taj sindrom velikog brata i mnogo toga drugog. Znači, svako na svoj način, ovo su glasovi koji govore o našem društvu danas. Da, pa imaju te, postoje te naravno sličnosti, međutim oni se svakako, kao što ste rekli, bave nekim i različitim pitanjima, mislim svako na svoj način. Pa nas zanima na koji način zapravo fotografija omogućava umetnicima da se izraze i da istraže te kompleksne probleme kojima se oni bave i koji nas sve zapravo okružuju. Na koji način fotografija njima to omogućava? Fotografija je idealan medij za komentar društva i uopšte idealan medij umetnosti, zato što je brz. Ona je brza, vi možete odmah da reagujete, znači da naslikate sliku, da napravite video rada, da radite sve što skulpturu, da izvedete, to se traje mnogo duže. Vi trenutno možete da reagujete na nešto što vidite u svom okruženju, da zabeležite, kao ovaj katalonski umetnik Rže Grasas koji je putovao po Evropi i recimo jednog jutra video je banku i službenike banke kako unose novac onim, ili neke papire važno onim velikim tašama. On je napravio seriju fotografija tih papira i također je nabavio milion evra u onim novčanicama koje su zapravo uništene, koje su prošle onaj aparat za usitnjavanje,
I znači on je trenutno reagovao i napravio od toga umetničku instalaciju. Znači fotografija je brza, može da reaguje, može da komentariše, idealan je medij. Inače fotografija datira iz 1830, ja mislim, 9. godine, izazvala je revoluciju kada se pojavila, ne znam, kao dagerotipija kada je počinjala i tako dalje. Prošla je dugi put od crno-bele do kolor fotografije, a samo ime fotografije je fotografein, znači slikati svetlom. I ja sam u srpskom našla jednu divnu reč za fotografiju, a kaže se svetlopisi. Prelepo. To je stvarno nekako lepo čuti i da mi sa našim jezikom zapravo možemo tako umetnički da postupamo. Pričali ste o istoriji fotografije, a zanima me koja je zapravo uloga fotografije u savremenom društvu i koliko je zapravo ona trenutno popularna? Ja mislim da je ona najpopularniji medij. Apsolutno najpopularniji, baš zbog te svoje brzine. Ona se oslobodila, kažem, od 70-ih, kad je konceptualna umetnost na neki način stavila fotografiju na prvo mesto i smanjila je zahteve od fotografije u smislu da ona ne mora više da bude lepa, uglađena, ne mora da bude ni dobro obrađena, ona može da bude i nejasna, može da bude brza, može da bude, kako da kažem, dokumentarna, može da bude u serijama samo da svedoči o nekom momentu. Znači, danas je u fotografiji sve moguće, to će i Ana više da nam kaže kad bude govorila o autorima, sve je moguće, sve je dozvoljeno, nekada čak i ne možete da prepoznate da je to fotografija. I ono što meni govori o popularnosti i moći fotografije je što svaki dan u galeriji vidim zaista desetine ljudi koji ulaze sa fotoaparatima. Znači oni posmatraju izložbu, a imaju potrebu da odmah i reaguju svojim fotografijama. Tako da to za mene, recimo, u tom smislu kustosnom, kada vidim tako nešto i takođe vidim eminentne fotografe koji dolaze s fotoaparatima i slikaju, inspirišu se novim idejama, šta rade danas mladi. Znači, neograničene su njene moći. Tako je Vanja radila sad kada je bila na izložbi kod vas. Da. Također na ovoj izložbi možemo i naći dobitnike nagrade Novi talenti 2023. Možete li reći ko su dobitnici nagrade i šta prikazuju oni kroz svoje fotografije? Pa, ja ću prvo reći da konkurs Novi talenti je nekako tradicionalan konkurs koji se održava iz godine u godinu što se tiče Beogradskog meseca fotografije i to je jedan internacionalni konkurs i mi smo jako ponosni jer se svake godine prijavi jako veliki broj mladih autora do 25 godina koji se izražavaju kroz fotografiju na sebi svojstvene načine. Ove godine u konkurs izvojili smo četiri najbolja projekta, tri internacionalna, u pitanju su mađarska autorka Franciska Legat, zatim Ken Lai iz Kine i još jedan autor iz Kine koji je trenutno u Helsinkiju i bio je gost Beogradskog meseca fotografije, odnosno na otvaranju kuće Legata. U pitanju je Tian Yun Li, koji je inače dobitnik prve nagrade i naravno izvojila bih domaćeg dobitnika nagrade, s obzirom da, znači, imamo tri dobitnika internacionala i od ove godine je uvedeno specijalno srpski, odnosno domaći predstavnik, u pitanju je Stefan Pavić. Svako od navedenih autora se izražavao na način na zadatu temu, kažem, na sebi svojstven način. I ono što, evo, ja ću se malo bazirati na neke lokalne, jel da, teme, Stefan Pavić, domaći autor, je predstavio jedan deo Srbije, to je granica Dimitrovgrad je u pitanju, gde nam je predstavio Srbiju na sebi svojstven način, na jednu ruralnu sredinu, da nam prikaže, da nam približi u stvari šta tu neku energiju i Srbiju onakvu kakvu nemamo tako često prilike da vidimo.
Takođe, Stefan je, ja sam, koliko sam mogla da nađem, on se bavi dokumentarnom fotografijom, da. Inače on je takođe i nagrađivan nekim ranije još. Da. Tako da, on je stvarno jedan... Jeste, jedna nada. Da. Takođe, u okviru izloženih radova u kući Legata, u posebnoj prostoriji se nalaze fotografije Jasne Vukos. I to su... autoportreti koji su fotografisani u različitim hotelima u kojima je ona boravila. E sad, zanima me šta je to što njen rad čini posebnim, s obzirom na to da je upravo jedna od njenih fotografija izabrana za naslovnicu samog festivala. Pa mogu da kažem da zajedno sa Stefanom Panićem mislim da je Jasna Vukos ono što bi rekli zvezda festivala, ako to tako možemo da kažemo. Uvijek postoje neki ljudi koji se na neki način izdvoje, nekim na koje publika jako reaguje, na koje fotografi reaguju posmatrajući nekoliko minuta i desetina minuta kako su urađeni njeni radovi. Jasna Vukos je fotografkinja, umetnica koja je živjela dugo u Kanadi i ona je tamo, za razliku od većine drugih fotografa, savladala ono što biste reklo komercijalna fotografija, jedan njen vid koji je recimo kod nas u Srbiji jako popularan, a to je svadbena fotografija. Gde je ona bila fotograf svadbi, a vi znate da to je veliki zanat, znači da se te fotografije kvalitetno urade. Takođe je savladala ono što bi se reklo umetnost retuša. E sad je ona to sve primenila u ovoj umetničkoj fotografiji, napravila jednu seriju fantastično izvedenih lightboxova koji su u posebnoj prostoriji. To su njeni autoportreti koji su snimeni u hotelima, gde je ona izabrala prostore hotela, kako ona kaže, kao ne mesto, odnosno kao mesto koje nema identitet, koje nema miris, ukus, boju i tako dalje. Jednostavno je prazno platno za projekcije i neko koje u njemu može da bude potpuno anoniman i tako dalje. I ona je napravila tu seriju predivnih fotografija koje su stvarno imaju u sebi neku emociju, a imaju nešto retro, asociraju na neke detektivske romane iz 50-ih ili na ne znam, seriju Twin Peaks koje je gledao, ili tako, zaista imaju neki dah, kako da vam kažem, kad uđete u tu prostoriju ne možete da budete ravnodušni sa svim tim zavesama koje nešto skrivaju i otkrivaju. Tako da Jasna ispituje, duboko ispituje pitanje identiteta, znači ko sam, ko mogu da budem, te igre sa identitetom i zapravo jedno osjećanje nekog večitog iščekivanja, i ženskog iščekivanja i ljudskog iščekivanja i neke malog daška melaholije koje to nosi. Pored kuće Legata, u kojim još prostorima će se festival održavati i čije fotografije ćemo još moći da vidimo pored već spomenutih? Pa, festival je počeo zvanično 30. marta, međutim, pre zvaničnih otvaranja mi smo imali nekoliko izložbi koje su bile upravo uvod u ovaj Beogradski mesec fotografije, tako da otvorene su izložbe u galeriji Neon. U pitanju je švajcarski autor Clement Lambelet, i moja iskrena preporuka je da se ta izložba pogleda, s obzirom da je opet pitanje identiteta, to jest autor je želeo, sakupivši oko 55.000 fotografija iz američke baze fotografija, da napravi neke opšte likove gde se potpuno, upoređujući sa nekih 1000 različitih fotografija, dobija je jedno lice koje potpuno je neidentifikovano. I zaista je onako zanimljivo videti, onako i sociološki iz više aspekata. Takođe, otvorena je izložba u Artgate galeriji, gde je kustos i ovogodišnji kustos upravo galerije Srđan Veljović pozvao Sonju Beloš i Nikolu Gajića da se predstave sa svojim autorima.
sa svojim radovima autorskim. Naravno, pored Kuće legata, gde nam je u stvari glavni projekat sa četiri, odnosno pet izložbi samostalnih, imamo i izložbe u Ustanovi kulture Parobrod, takođe u galeriji Kvart. Dešavaće se, biće jedna zanimljiva izložba, u pitanju je Dejana Vučićević sa opet jednom zanimljivom vrlo izložbom, u pitanju su srećne porodice, ali opet sa idejom kolorame, kako to u stvari izgleda sve idealno, a u pozadini se neke druge priče pričaju. Imamo zanimljivo otvaranje u petak 7. U pitanju je jedna nova galerija Funnel na Dorćolu, gde će biti predstavljene tri autorke. Imamo dve domaće autorke i autorku iz Rumunije. Galerija Stara Kapetanija u Zemunu, gde će nam se predstaviti Jelena Senčić sa svojim projektom Stolice. Novi bioskop Zvezda. To je neobičajen mesto za izlaganje, ali vrlo zanimljiv i vrlo inspirativan. I ovde će nam se predstaviti fotografkinja Senka Trivunac, takođe sa lightboxovima. Tako da to treba pogledati. Otvorene su već izložbe u Francuskom kulturnom centru, u Cervantesu, Knez Mihajlovoj i Italijanskom kulturnom centru. Gde još imamo u hotelu Radisson jednu vrlo zanimljivu izložbu u sobi. Pošto to je jedan zanimljiv projekat koji se dešava iz meseca u mesec, gde se promoviše fotografija, i to je jedna soba na prvom spratu gde iz meseca u mesec mi pozivamo autore i odazivaju se. Jako lepa je reakcija. Takođe, Hotel Mona i više lokacije u Beogradu. Potražite mesec fotografije. Pa da, mislim da sada definitivno slušaoci mogu da izaberu, a ja bih voljela da posete sve kao što ću i ja. Samo nas za kraj zanima do kog datuma se može pogledati izložba u Kući legata i do kog datuma zapravo traje festival, pa? Poslednji dan izložbe Kuće legata je 13. april. Kuća legata radi od 12 do 20 svakog dana osim ponedeljka. I znači izložba se može pogledati u kontinuitetu. Biće verovatno i nekih događanja, vođenja, razgovora, i već se to dešava u formalnom ili neformalnom obliku, jer kažem, ono što govori da je neka izložba dobra je kad vidite živu reakciju publike i taj odaziv. Festival se završava 27. aprila, tako da očekujemo vas u Beogradu, u Beogradskim galerijama. Hvala vam na gostovanju i hvala pre svega na izdvojenom vremenu što ste došli kod nas u Slušalnicu 6. Hvala, najlepše. Hvala. E sad, Vanja, ja mislim da smo došli do mog omiljenog dela emisije. Ja baš sam čekala. Došli smo do sporta. Nemoguće. Nemoguće. Mislim da slušalci uopšte ne bi mogli da pretpostave da je to tvoj omiljeni segment. Mislim da to je, nije to uopšte providno. Iznenadio si. Tako je. A najvažnije dešavanje iz sveta Formule 1, Euroligi, najkvalitetnijeg engleskog klubskog fudbala, donosi naš kolega Viktor Tanasković. Holandski vozač Red Bulla, Max Verstappen, triumfovao je na prošlonedeljnoj trci Formule 1 u Australiji. Verstappen je zauzeo prvu poziciju nakon naporne trke sa velikim brojem prekida, udesa i izlazaka bezbednosnog vozila na stazu. Postolje su kompletirali britanski vozač Lewis Hamilton i španski veteran Fernando Alonso. Košarkaši Partizana ubedljivo su savladali Real Madrid rezultatom 104-90 u meču 32. kola Euroligije. Partizanu su komandovali Matijas Lesor i Kevin Panter sa po 16 poena. Partizanu je sada potrebna jedna pobjeda u preostala dva meča, ne bi li matematički osigurao plasman među 8 najboljih. Iste večeri Zvezda je slavila protiv Asvela, ali je, zbog dobrih rezultata direktnih rivala, izgubila svaku šansu za prolaz dalje. Ove nedelje je, nakon reprezentativne pauze, nastavljena trka za trofej Engleske premier lige. Arsenal i Manchester City zabeležili su lake pobjede protiv Wolverhamptona i Liverpoola, od kojih je Potonji u zaostalom meču podijelio bodove sa Chelseajem. Newcastle je neočekivano sigurno savladao Manchester United i West Ham, dok je Tottenham u zabavnom duelu prosuo bodove protiv najvećeg razočaranja sezone, Evertona.
Arsenal i dalje prvi na tabeli, dok ih prate Manchester City, Newcastle i Manchester United. E za Vanja, imam ja pitanje za tebe. Šta ti znaš o Nataši Petrović? Pa znam naravno da je naša poznata slikarka i da je na novčanici od 200 dinara zapravo njen lik, a i također bila sam u galeriji RTS-a i videla sam neke njene slike koje su mi baš onako privukle pažnju i baš su me nekako, baš su mi bile lepe, oduševile su me. A ti? Ja znam da je slikarka i bolničarka. E, bravo. To je isto, to si zaboravila da kažeš. I naravno to si ti da dopuniš moje misli. Tako je. I da je naravno na novčanici od 200 dinara našoj. A povodom godišnjice smrti velike slikarke, odigrana je monodrama u pozorištu Savija, a naša koleginica Sara Kovac će nam malo više ispričati o samoj predstavi. Monodrama Nadežda Petrović odigrana je u pozorištu Slavija povodom 108 godina od smrti slikarke. Radnja predstave je smještena u Valjevskoj bolnici posljednjeg dana slikarkinog života, 3. aprila 1915. godine. Glumica Biljana Đurović tumači lik slavne slikarke. Nadežda je bila dobrovoljna bolničarka koja je svoj život položila na braniku otadžbine tokom velikog rata za vrijeme epidemije pegavog tifusa. Da su mi odjednom doneli 20 oficira teško ranjenih, lijep s kamenom. Smestila sam ih sve u velike šatovi i počela sam očajno plakati. Toliko da su me siromasi oni sami prešili. Jedan od njih, milujući me rukom po rukavu, sam se gušio u suzama, govoreći mi: hrabro, gospođice Nadežda, daće Bog, istrajat ćemo, pobedit ćemo, osvetit će nas oni koji tamo ostaviš. Sve to tiče se života, šta sam mogla? Inspirisana slojevitom ličnošću i nesagledivim djelima ove znamenite Srpkinje, glumica Biljana Đurović je na trenutak oživjela lik Nadežde Petrović. Pa Nadežda Petrović je jedna od 3 do 5 najznamenitijih Srpkinja, pored Isidore Sekulić, pored Milene Pavlović Barili, Desanke Maksimović. Tako da njena ličnost i ta žrtva koju je uložila, etika, njeno čojstvo, dakle čovjek u njoj je pobedio i on me je privukao najviše da treba osvetliti tu njenu stranu, jer se o slikarki ipak zna poprilično dosta, a osvetliti tu njenu nadzemaljsku žrtvu koju je uložila prema svakom čovjeku i koju je uložila u odnosu na ovu zemlju. Veliki je teatarski izazov scenski oživjeti slojevitu ličnost Nadežde Petrović. Uprkos potpunoj iznemoglosti od epidemije pegavog tifusa, ova znamenita, hrabra, rodoljubiva i čovekoljubiva žena do posljednjeg trenutka preispituje nemoć umjetnosti u ratu, razmišljajući o čudu života i smrti, bezuspješno pokušavajući da se pridigne i vrati ranjenicima i bolesnicima, objašnjava reditelj Božidar Đurović. Tako da ovaj život Nadežde Petrović, ova predstava koja nije biografskog karaktera, iako ima dosta biografskih elemenata u sebi, je u stvari jedan poseban deo njenog života sagledan sa različitih strana, a u želji da publici pokažemo kakvi smo mi nekada bili, a sami možemo proceniti kakvi smo danas, jer i živimo u nekim vremenima koja su prelomna, istorijski značajna, gdje mi vidimo da su naše interesovanja našeg naroda drugačija nego što su bila u tim vremenima. Mnogi su zaboravili ne samo na Nadeždu, nego na cijelu nebesku galeriju koja svijetli kao što su Milutin Milanković i Nikola Tesla. Značajno je prisjećati se svih znamenitih ličnosti naše zemlje koji su nam utkali pravi put, objašnjava glumica Biljana Đurović.
Pa mislim da je jako važno. Evo, na večerašnjem izvođenju je bilo jedno odeljenje iz medicinske škole koje nosi naziv Nadežda Petrović. Ja sam u toj školi bila gost dva puta i igrala dva puta predstavu u njihovom amfiteatru u međusmeni gde je preko 100 dece došlo da gleda predstavu i gde su disali zajedno sa mnom kao što i večerašnja publika. Evo, vi ste čuli, bio je potpuni tajac da obično srednje školice kad dođu u pozorište oni se nešto koškaju, nešto im uvijek bude smešno i tako dalje. Ne, deca su apsolutno pratila i to je ono što je važno. To govori da su to generacije koje znaju da vrednuju ličnosti iz prošlosti i koji znaju šta je tradicija. Za produkciju monodrame zadužen je festival Monodrame i pantomime u Zemunu. Nagrade za najbolju predstavu monodrama Nadežda Petrović je osvojila u Moskvi i Istočnom Sarajevu, a za najbolju žensku ulogu Đurevićeva je osvojila u Bugarskoj, Albaniji i Makedoniji. Naravno, nezaobilazni segment ove naše emisije su vesti iz kulture, koje su meni posebno drage. I uopšte nije providno. Zanima me, Nikola, da li si bio na nekoj predstavi ili na nekom dešavanju, ali izuzmi ovaj festival koji smo posetili. Nisam, ali sam išao da gledam film. Pa super. Pre neki dan, i to sam bio inspirisan emisijom prošlonedeljnom, jer se radi o filmu filmu koji ja volim, to jest o prvom delu filma i u drugom koji ja volim, o Munjama se radi. Otišao sam pogledam Munje sa sestrom i mogu ti reći da mi se svidao film. E pa baš mi je drago. Ja sam čula, opet, ja svaki put kada mi neko priča šta je gledao, šta je video, ja uvek kažem sam ja čula neka mišljenja koja su podeljena, mada je to i normalno, i onda sad ne znam, nešto ne bih ni gledala iz nekog razloga. Sa što ne? Pa mislim, nije da ne bih, ali ne znam, imam preče stvari koje bih sada trenutno da posetim i da vidim, kao što na primjer predstava pozorišnog atelja u 212 Otac, i tako da ja se tome radujem. A čemu sve mogu da se raduju slušaoci, reći će nam naša koleginica Sara Raković, koja je pripremila vesti iz kulture. Prolećni sajam cveća 2023. pod nazivom Beogradsko proleće tradicionalno će biti održan u parku Manjež od petka 31. marta do nedelje 9. aprila. Uz saglasnost gradskih vlasti i javno-komunalnog preduzeća Zelenilo Beograd, i ovog proleća će beograđanke i beograđani uživati u mirisnim notama cveća i tako ulepšati prolećne dane u prestonici. Sajam cveća u Manjažu biće otvoren u navedenom periodu svakog dana od 9 do 19 časova. Izložbeni prostor istovremeno i prodajni, a učestvovat će 35 izlagača iz cele Srbije. Izložba Suvišna lepota, autorke Teodore Nešković, uličnoj galeriji otvorena u petak, 31. marta. Autorka svojom izložbom pokušava da nam odgonetne odgovore na pitanja kako Technicolor može biti bezvremen, kao i to šta je ostane nedorečeno, a sve prisutno je umetničkim izrazima. Možemo li pretočiti u reči ono što vidimo iz oka u premali kalup jezika. Postavku možete pogledati na lokaciji ulične galerije, odnosno kod Čaketovog pasaža do 13. aprila. Udruženje građana Putujuća izložba Rukotvorina, odnosno PIR, u saradnji sa MTS dvoranom organizuje uskršnji sajam knjiga. Na sajmu, koji će biti otvoren od 5. do 9. aprila u terminu od 10 do 21 čas, možete pronaći knjige raznih autora i tematika, a organizatori su spremili i praznične popuste. U subotu 8.4. na platoju iza Geozavoda očekuje vas manifestacija pod nazivom Weekend Bazar Fest. Ono što vas očekuje na bazaru je domaća hrana, piće i proizvodi, radionice i pozorišne predstave za decu, kao i poznati gradski bendovi i DJ-evi. Vreme održavanja od 12 do 19 časova, a ulaz je besplatan. U četvrtoj epizodi ovog mesečnog serijala posvećenog muzici, naša koleginica Sara Kovac je pričala sa pevačem Nikolom Rokvićem. Ceo intervju možete pogledati na našem YouTube kanalu, a sada sledi kratki deo ovog razgovora. Ili jesi ili nisi. Nema druge. Ako izabereš put, i ako misliš da jesi, onda treba da kreneš tim putem i da ideš i da izdržiš i neke brodolome i da izdržiš teške situacije, ali da se držiš svog puta i svog kvaliteta i onoga što misliš da je pravo i da vredi ako imaš vrednosti i da ne podilaziš toliko mnogo
nekim ukusima gde bi to nekako degradiralo tebe kao ličnosti, kao izvođača, i gde bi unizio sebe, tako da mislim da za pravi kvalitet i pravu muziku uvek ima prostora, mesta, i da samo što treba mnogo više vremena da se to ostvari i strpljenja, tako da, ali za prave stvari uvek mora, jednostavno ne može ništa preko noći. Ja evo 20 godina već, eto, karijere, 2003. godine sam se pojavio na Budvarskom festivalu sa prvom pesmom, tako da ja verujem i mislim tek da moje vreme dolazi, tek da nekako, pogotovo što za muške izvođače najbolji period glasovni je tu između 40. i 50. godine, jer tad muškarac i sazri i opšte glas dobije svoju punoću i iskustvo životno koje se ima se prenese na interpretaciju, tako da verujem da, eto, ja sad imam, sad ću 38, imam narednih jedno 15 godina da donesem najbolje od sebe, sigurno. Jedan ste od rijetkih pjevača koji je nastupaju u Narodnom pozorištu i na Kolarcu, što vaše kolege ne mogu baš da se pohvale. Koliko vam znači ta činjenica? Pa veoma mi znači, i eto, pomenuo bih velikog Kornelija Kovača koji me pozvao za 70 godina njegovog, ili 75. rođendan, pravio je koncert u Narodnom pozorištu, i tu je stvarno bilo toliko sjajnih izvođača sa XU prostora, velikih zvezda, i meni je bila čast i privilegija da ja kao neki, hajde, mlad pevač, pogotovo što sam, eto, to nekako i deklarisan kao pevač narodne muzike, da čoveka koji je jedan od najvećih kompozitora pop muzike, da imam čast da ja zatvorim koncert u Narodnom pozorištu sa pesmom April u Beogradu, i to je bilo onako sjajno, tako da sam tu ja parafrazirao Avu Justina Popovića, koji je rekao, u stvari ja sam rekao, o, kakvog čuda da ja, jedan komarac, izvodim pesmu o velikog orla kakav je Kornelije Kovač, tako da mi je to stvarno jedan od dražih nastupa. Pa ja bih vas zamolila sad, ako možete, da otpjevate April u Beogradu i da prizovemo proljeće, pošto je nas izgleda zaboravilo. Lepi April u Beogradu. Bolje sneg i opet sneža. Da. Dolaze i vraćaju se slastama sunčani i nasmijani dani. Opet je u mojoj duši proleće, da li si djevojka ili žena sada ti, April u Beogradu, uzaludno tražim usne jedne djevojke, što se divno mazi. E, sada, Vanja, dolazimo do segmenta gde se možda možemo i mi naći jednog dana, to su stari slušalničari. Jel misliš da ćeš se naći u tom segmentu jednog dana? Pa ako nastavim da se bavim novinarstvom, nadam se da će me neko od budućih slušalničara zapravo pozvati da ja kažem nešto. Tako da, nadam se iskreno. Volela bih da radim na radiju, tako da volela bih i da me pozovu kasnije. A ti? Nadam se da će me jednog dana buduće generacije slušalničara pozvati isto da malo kažem o našim početcima ovde i o našem druženju pre svega, jer ovo je sve jedna
kako bih rekao, jedna velika igra. Tako, tako da apelujemo mi na naše buduće slušaoničare, buduće kolege, mada možda, ali svakako ćemo zauvijek biti kolege, da pozovu mene i Nikolu da dođemo da, da kažemo šta imamo. Tako je, ovo je poziv za buduće generacije. Da. Tako je, došli smo do našeg segmenta Stari slušaoničari. To je naš segment gde pitamo naše starije kolege šta za njih predstavlja slušaonica 6. A ove nedelje smo pričali sa koleginicom Kronom Pitarić. Ko je voleo da sluša priče i bajke kao mali, još tada je zapravo uživao u oplemenjivanju mašte i pažnje kroz čulo sluha. E pa tako je i radio kao medij meni jako, jako drag, jer sređene rečenice vremenom sređuju i misli i tu se uči kako da jasno pričate, da se izražavate koncizno, bez suvišnih reči, da tražite ljude kojima nije potrebna sva ona scenografija, šminka, kamera, neverbalna komunikacija da bi se sakrili iza nekih klimavih stavova i izjava. A moja draga, draga slušaonica 6 je meni pomogla da napravim što više grešaka na početku, da naučim da montiram priloge i neke druge tehničke stvari u vezi sa ovim poslom, da se izražavam što zanimljivije, da tražim sinonime, da naučim da se ne kaže Švedska, nego Švedska, da pratim sportove kao nikad do tad, jer smo izveštavali sa Univerzijade 2009. godine, da budem u panici i da znam kako da je savladam, jer je sagovornik recimo otkazao u poslednji čas, da brzo razmišljam i temeljno pripremam emisiju koja će baš zato zvučati što prirodnije. A najviše je volim, jer sam to činila sa drugarima punim entuzijazma, solidarnosti, različitih interesovanja, čije glasove i likove, kada vidim sad u našim medijima, znam da je to tako kako treba i da odgovorno rade svoj posao. I Nikola, stigli smo do kraja ove naše emisije. Vanja, ti znaš da ja imam foskulu na kraju svake emisije i moram ovo da pitam, jesi preživela? Pa ja mislim da je to pitanje zapravo pitanje koje ne treba više da mi se postavlja, jer mi nekako ovo pada lakše mnogo i nije da ovo osjećam kao da, nije da se osjećam kao da treba da preživim, nego više nekako uživam. Moja zona bez pritiska, zapamti samo to. Pa tako je, da. Tako da ja uživam u ovom vođenju i u razgovoru, tako da odgovorim tebi na pitanje preživela sam, ali u buduće promeni pitanje. moraću, jer posle već floskula u ovom da. Trenutku. Za kraj želimo da se zahvalimo kolegama čiji se glas nije čuo. Pre svega našem montažeru Dejanu Vasojeviću. Pozdrav za Dešu. Tako je. I koleginici Jovani Stefanović koja je prikupila materijal za izradu ove emisije. Do sledećeg slušanja. Aktuelne teme. Zanimljivosti. Kultura. Studentske vesti. Jedina slušaonica u kojoj studenti predaju. Slušaonica 6.